Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prisustvuje svečanoj ceremoniji povodom početka gradnje stambeno-poslovnog objekta Skyline Belgrade u Airport City-u. Tamo je naša novinarka Gordana Uzelac. Tako je, Ana, gužva ovde u Airport City-u zbog početka izgradnje velikog stambeno-poslovnog kompleksa Skyline. Kao što možete da vidite kako će to da izgleda, otprilike ove tri kule izgledaju impozantno u ovim trenucima. Na obeležavanje početka izgradnje ovog objekta došao je i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je i moj sagovornik. Predsedniče, hvala što govorite za televiziju Pink. Negde dobar dan za Beograd, s obzirom da je ovo danas, ako se ne varamo, treći događaj za Beograd, otvoranje šoping centara u Rajićevoj ulici, u Lazarevcu. Lepo se vas molio da vam Siniša Mali. Pa ne, ali već kad ste tu, hajde da vas pitamo. Šta to znači i ova izgradnja Skyline Beograda, šta to znači za razvoj Beograda? Ja sam veoma ponosan na rezultate Beograda kao običan građanin, ali i kao predsednik Srbije. Beograd postaje metropola u pravom smislu te reči. Dakle, u gotovo svim oblastima toga da prvi put se potpisuju ugovori za privatno-javno partnerstvo za naše deponije, odnosno za menadžment smeća i za to kako i na koji način da stvari pretvaramo i u toplotnu energiju, do toga da imate najmodernije shopping molove i u Lazarevcu sa investicijom od 10 miliona evra. U Rajićevoj godinama se čekalo za sve dozvole, danas je sve završen i otvoren jedan velelepni centar sa 80 miliona evra investicije. Ovo će izgledati izvanredno, dakle, i spajaće se sa Beogradom na vodi nešto severnije, odnosno bliže reci. Otvoraće Kneza Miloša ulicu umesto one porušene zgrade nekada Saveznog MUP-a ili kasnije Službe državne bezbednosti. Dakle, imat ćete i rezidencijalne objekte, i hotele, i shopping mall, i prosto na jednom dobrom mestu. Šta to znači zapravo za Beograd? To znači za obične građane, znači prvo više turista, znači više novca, znači da Beograd postaje sve atraktivniji. Ja mislim da smo imali gotovo 30% sinoć više turista u Beogradu. Tačno 33% jul na jul. Dobro, jul na jul, ali ja pitam za sve ovo. Znači 20%. 20% za prvih 7 meseci, pri čemu su nam januar i februar bili veoma loši zbog užasne zime, ali Beograd grabi napred i pravi ogromnu razliku, što je veoma dobro u odnosu na ostale centre u regionu, a ono što nije dobro, to je da pravi ogromnu razliku u odnosu na druge delove Srbije, što znači da ćemo morati mnogo više da uložimo u druge delove Srbije. Nova radna mesta, danas je u Rajićevu, ako se ne varam, evo i gradonačelnik je rekao 400 novih radnih mesta. Jeste, 400 novih radnih mesta tu, u Lazarevcu 300 novih radnih mesta, ali nije samo to. To je važno, ali mi u Beogradu danas prvi put imamo ispod 95.000 ljudi bez posla i pri tome računajte da svakako jedan deo nikada neće tu želeti da radi, to je negde oko 40.000 ljudi, što znači da realnih 55-60.000 ljudi nikada manji problem sa zapošljavanjem nismo imali u glavnom gradu. I čini mi se da ćemo te probleme uspešno nastaviti da rešavamo. Mislim da tu imamo nekih drugih stvari koje moramo ubrzano da rešavamo, ali... Pa to su drugi veliki projekti, dakle mora da se ide ubrzano i sa hotelom Jugoslavije, da se vidi šta ćemo i kako u budućnosti sa Ratnim ostrvom. Gondola mora da se završava, posle završetka Muzeja savremene umetnosti koju otvaramo za mesec dana, mora da se vidi kako da se napravi jedan od najlepših i najboljih zabavnih parkova u ovom delu Evrope. Dakle, da se napravi jedna velika ponuda da sledeće godine se hvalimo povećanjem broja turista od 40-50%. Da bi ljudi znali samo da nije more sve za turizam, Hrvatska ima 12-13 milijardi, ako se ne varamo, turizma, ali jedna Austrija ima 51 milijardu. Dakle, sam Beč ima značajno više turista, nego ne mislim da možemo se poredimo sa Bečom, ali mislim da ako bismo mi mogli da dođemo do 5 milijardi prihoda, da bi to bio ogroman uspjeh za našu zemlju. Evo da ne čekaju domaćine, još jedno pitanje vezano je za Beograd. Pojedini mediji, dobro, Sinišu ćemo da pitamo za Beograd, pojedini mediji, evo sutrašnja naslovna strana Alo, a ne znam da li ste videli, kako komentarišete zajednički kandidat Saša Jankovića i Vuka Jeremića, Dragan Đilas, za gradonačelnika? Čestitam im. Ali treba još nešto da kažem? Recite, ako imate još nešto da kažete. Pa nemam ništa posebno. Jel pobeđuju opet? Dobro, slušam već peti put za redom. To sam slušao i na prošlim beogradskim izborima, umeđu vremenu dva puta na parlamentarnim.
jedan put na predsedničkim. Svaki put pobeđuju, tako će da pobedi ovog puta. Čestitam im i biće zanimljiva kampanja. Narod protiv tajkuna, pa da vidimo kako će to da izgleda. Ali u svakom slučaju, ja mislim da su rezultati ono čime možete da se pohvalite i da uporedite. Da uporedite dug od 1.200.000.000 koji je neko ostavio i smanjeni dug za 600.000.000 evra. Uz 10 do 12 puta više gradilišta u Beogradu nego što ih ikada bilo. Koliko je dug danas u Beogradu i koliko gradilišta mi imamo? Dug je bio 1.200.000.000, dakle, grada Beograda i svih javnih preduzeća. Dakle, u Beogradu danas je sve ukupni dug oko 670.000.000 evra, dakle, za gotovo 600.000.000 evra je smanjen. Za samo 3 godine, za vreme gradonačelnikovanja Siniša Malog, ali i svih ostalih u gradu koji su u tom timu radili, dakle, vredno, bili nekome simpatični ili ne. I ono što je, još rekao bih, veoma važno, to je da smo tada imali 45-50 gradilišta, a danas ih imate preko 505. Imate 1111 po analizi Ministarstva građevine, da. Otvoreni. Neka je to čak i preterano, ono što smo mi računali po istoj metodologiji kao i ovih 40 i 50, dakle, negde oko 556. Ali nikada više sigurno. Siniša nastavlja. Hvala, sve najbolje. Hvala mnogo što ste govorili za televiziju Pink. Evo samo kratko, šta znači... Ako mogu bilo šta da dodam... Ne, evo samo kratko, za Beograd ovaj značajan projekat. Ma kako ne, ovo je jedan veliki dan za grad. Ja sam danas imao dva divna događaja, otvaranje retail parka u Lazarevcu, za koji smo kamen temeljac postavili u maju mesecu. Dakle, ispunili smo jedno obećanje Rajićeva posle 15 godina. Knez Mihajlova ulica je taj deo grada. Osim novih radnih mesta, kao što predsjednik je rekao, jedna nova slika Beograda. Evo još jedan veliki projekat. Ovo je projekat od skoro 200.000.000 evra. Biće kada se završi još jedan simbol grada. Nas, kao što znate, čeka i rekonstrukcija Kneza Miloša ulice ove i sledeće godine, odnosno sledeće godine. Tako da menjamo grad, grad je sve lepši i lepši, a ove investicije, ovakvi projekti samo čine da grad Beograd bude grad budućnosti. Hvala mnogo i vama što ste govorili za televiziju Pink. Eto, čuli ste, još jedan veliki projekat u gradu Beogradu. Toliko za sada, ostajemo da vidimo šta će poručiti i domaćini, ali i gosti studio.